Naredna gošća emisije Srbija online je gospođa Biljana Dakić-Đorđević, izvršna direktorka Trak fondacije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Naša današnja tema je 10. po redu Forum za zelene ideje, tako 26. maja, to je za sutra. Da, ja sam u 24. maja. Gdje biste krenula uopšte sa pitanjem šta je Forum za zelene ideje, da malo objasnimo gledalcima? Hvala vam još jednom na pozivu i prilici da predstavimo ovaj značajan program koji evo već 10. godinu sprovodimo sa ciljem da pružimo podršku građanima u lokalnim zajednicama da koristeći najuspešnije poslovne prakse utiču na rešavanje društvenih problema u svojim zajednicama na način da koriste lokalne resurse i da štite životnu sredinu. Ono što je program pokušao u prethodnom periodu i što nastavlja da radi jeste da uloži u male društvene biznise, solidarno preduzetništvo koje pomaže da se na jedan odgovoran, a opet ekonomski isplativ način rešavaju različiti društveni problemi. Koliko su uopšte građani upoznati sa mogućnostima koje im nudi Forum za zelene ideje? Pa mi se trudimo da kroz naše kanale komunikacije od sajta preko društvenih mreža kao i kroz ovakve prilike upoznamo građane sa mogućnostima prijave. Mi svake godine organizujemo javni konkurs i dodatno promovišemo program. Mislim da je s jedne strane pitanje solidarnog preduzetništva i socijalne ekonomije, a sa druge strane pitanje održivog razvoja, nešto što je u poslednjih nekoliko godina itekako u zamahu. Mi smo ovaj program započeli pre 10 godina, kada je on praktično bio verovatno i jedini program takve vrste. Želim da napomenem da je ovo deo jedne šire regionalne inicijative Foruma za zelene ideje, koje je u međuvremenu prerastao u nešto što zovemo Balkanske zelene ideje i u kome praktično učestvuju sve zemlje u regionu. Mi kao nacionalna fondacija i predstavnik ovde u Srbiji sprovodimo program tako da imamo lep odziv, ali u posljednjih nekoliko godina ima i drugih sličnih programa, pa se nekako, da kažem, vidimo ta oblast i dodatno razvija i ljudi se prijavljaju na različite konkurse. Nekad, ako su neki čak učesnici bili, da kažem, prvi put prošli kroz naš program, kasnije dalje razvijaju svoje poslovne inicijative i prijavljaju se i na druge programe i dobijaju dodatnu podršku. Šta je ideja za sutra? Za 10. forum? Pa ideja je da ponovo izaberemo najbolje. Znači, mi kao fondacija se trudimo uvek da na jedan transparentan i javnosti dostupan način promovišemo angažovane građane, uključujući i na ovaj način, znači kroz jedno odgovorno preduzetništvo. U finalu će se sutra naći 5 najboljih ideja ove godine. Imali smo lep odziv. Jer smemo da kažemo otprilike koje su te ideje? Pa može, naravno. Znači, mi smo među finaliste izabrali predstavnike, da kažem, tih malih biznisa koji su tek u fazi započinjanja iz različitih lokalnih zajednica. Tu su Ražanjke iz Ražnja koje pokušavaju da doprinesu kvalitetu života žena u seoskim područjima kroz proizvodnju i plasman poljoprivrednih proizvoda. Zatim tu je biznis Nitna iz Novog Sada koji prave praktično odeću za decu i onda tu ulažu u socijalno odgovorne inicijative. Zatim tu je Organela iz Beograda koja se bavi proizvodnjom aromatičnog bilja i organskom hranom. Zatim tu je Mikson iz Aranđelovca koji su zaista na vrlo inovativan način iz, da kažem, reciklažnog materijala, iz otpadnog materijala napravili inovaciju za kalupe za livnice. I na kraju Green Express iz Sremske Mitrovice koji na jedan ekološki odgovoran način uz korišćenje specifične vrste prevoza, odnosno dostave biciklima, pokušavaju da kažem, i razviju taj biznis i da doprinesu zaštiti životne sredine. O njihovom, da kažem, biznis planovima i održivosti će sutra odlučivati žiri. Svake godine imamo žiri koji sačinjavaju predstavnici poslovnog sektora i nekih uspešnih sličnih inicijativa koje su bile nagrađene i prethodnih godina i verujem, kažem, da će opet izabrati najbolje. A ko je u tom žiriju?
U žiriju su predstavnici kompanija koje su i naši partneri i saradnici. Tu su predstavnici Erste banke koja je dugo godina zaista od samog početka podržavala ovaj program. Zatim tu su i predstavnici Lidla, predstavnici DM-a. Oni kao kompanije zaista podržavaju oblast socijalne ekonomije i preduzetništvo na ovaj način i ekološki odgovorne inicijative. Tu će biti i predstavnica fondacije Heinrich Böll, koji takođe regionalno ulažu u održive biznis inicijative i bit će pobednica prošlogodišnjeg takmičenja Retex iz Užica, odnosno ženski centar Užice koji ima veliku, da kažem, preradu i reciklažnog tekstila i proizvodnju materijala na taj način i podržavaju onda, znači, SOS telefon i sve ostale inicijative ženskog centra Užica. Ovo je 5 finalista. Koliko je prijava stiglo? Ove godine je stiglo nešto manje prijava. Ja iskreno, pošto koleginice vode, ne znam tačan broj, ali svake godine nama su stizale otprilike jednom, u finale možda uđe jedno od 5 prijava, tako. Znači, kažem, ranije godina ovo je bila praktično jedina. Nije bitna brojka. Htela sam da vas pitam nešto drugo. Htela sam da vas pitam koliko je bilo teško izabrati ovih 5 finalista. Pa, ove godine je bilo nešto lakše, kaže, zato što je bio nešto malo manji broj prijava, što svedočimo kao... Ali opet da je bilo 20, pa vi se morali izaberete 5 ipak je bilo... Pa da vam kažem, većina naših programa su izuzetno kompetitivni, u smislu da ima programa gde na 10 prijavljenih izaberemo, odnosno dodelimo nagradu jednoj inicijativi. Vidim da po nekim komentarima kolega koji imaju neke slične programe, da je ove godine, ne znam da li je to zbog korone ili zbog nečega drugog, možda ljudi su malo zabrinuti zbog opšte ekonomske situacije, pa ne ulaze, da kažem, u nešto što je preduzetništvo i što zahteva neko ulaganje. Generalno, znači ne samo za ovaj program, nego i u nekim drugim inicijativama je nešto malo manji broj inicijativa, ali to samo pokazuje da su ljudi koji su došli do finala zaista pravi preduzetnici i da se, da kažem, ne libe da i u ovako malo izazovnim vremenima na jedan odgovoran i društveno angažovan način pokušavaju da pokrenu svoje biznise. Ja bih želela da napomenem da su svi finalisti, znači ne samo ovih 5 finalista, nego i, mislim, ukupno 9 grupa koji su ušli, da kažem, neki širi krug, prošle 4-dnevni trening koji smo mi obezbedili kao fondacija, a gde su imali više prilike da saznaju i da se usavrše kada je u pitanju društvena misija solidarnog preduzeća, pitanje razvoja biznis plana, planiranja tržišta, rentabilnosti, marketinga i svega onoga što jedan biznis u nastajanju, makoliko on bio ekološki održiv, mora da ispuni kao uslove da bi danas sutra opstao na tržištu. Šta je nagrada za najbolje? 3 najbolje inicijative na nacionalnom nivou već godinama tradicionalno dobijaju $5.000 kao novčanu nagradu za razvoj njihovog biznisa i mogućnost kvalifikacije na regionalno takmičenje gde su nagrade u iznosu od $10.000. Regionalno takmičenje u stvari od prošle godine prepoznaje 2 kategorije. Jedno su baš, što mi kažemo, emerging ideas, znači ideje baš u nastajanju i tu je fond nešto malo niži, a za neke biznise koji su već u nekoj fazi inkubacije, nagrada je ostala $10.000. Mi smo uspeli praktično za ovih 10 godina $250.000 da usmerimo u ove inicijative, $155.000 na nacionalnom nivou za sve te nagrade i naši takmičari su bili izuzetno uspešni na regionalnim takmičenjima. Godinama smo bili prvi i 9 inicijativa iz Srbije za ovih prethodnih 10 godina dobilo nagrade od po $10.000, znači ukupno još $90.000 je, da kažem, ušlo kao neka vrsta investicije u ove društveno odgovorne biznise. Žiri će imati sutra težak zadatak. Pa ja verujem da hoće. Uvek, s jedne strane, je to vrlo inspirativna situacija. Svaki put su neke ideje drugačije, nove. Ljudi su toliko vere i nade ulaze u ceo ovaj poduhvat. A sa druge strane, često i nijanse odlučuju. Ali ja verujem zaista u stručnost žirija. Htjela bih da napomenem da se nama ove godine i CRH kompanija pridružila kao partner i oni su nam na neki način i sponzori. Tako da
verujem da ljudi koji dolaze iz, da kažem, top biznis pozicija će znati da procene kvalitet ovih biznis ideja, a opet s druge strane ovaj deo žirija koji više dolazi iz ovog, da kažem, neprofitnog okruženja će imati dobru svest o društvenoj misiji. Mislim da nekako u posljednjih nekoliko godina, koliko mi vidimo, i najuspešniji biznisi zaista ulažu u održive inicijative, shvataju da biznis da bi bio i uspešan i prepoznat u svojoj zajednici mora da uloži u ovakve vrste inicijativa i nama je drago da je i ovo prepoznato na taj način. Hvala vam, Biljana, što ste bili gosti, što ste izdvojili vreme za emisiju Srbija online. Hvala vama i pozivam vas da ispratite i pobednike, možda nekoga od njih pozovete u neku narednu emisiju. Naravno, zašto da ne. Hvala puno. Hvala.